Šta bi vas obradovalo u novoj godini? Šta bi me najviše obradovalo? Da mi dođe unuk iz Dubaja. Da budem mnogo još više bolji u školi. Najviše bi me obradovalo da se obradujem svakom danu, da u svakom trenutku osetim ljubav u srcu. Mislim da bi to trebalo da bude normalna stvar, ali mi često zaboravimo. Da nam sledeća godina bude mnogo bolja nego ova, jer šta se izdešavalo, i da bude puna ljubavi i zdravlja. Mene bi najviše obradovalo da vidim dosta sreće i jednostavno pozitive u svetu kasnije. Ne kažem već je ima, ali ja bih voljela to još na većem nivou da vidim. I voljela bi manje zagađenja, naravno. To je uvek lepo vidjeti. Deda Mraze, šta bi vas obradovalo u novoj godini? Obradovalo bi me da naši mališani budu sretni, zdravi, veseli, raspevani, da slušaju svoje roditelje, učitelje, i da odrastu kao dobri radni ljudi.